Dobar dan, počinje Hronika. U posljednjem njunskom izdanju Hronike čućete između ostalog koje odluke su usvojene na današnjem zasedanju lokalnog parlamenta. I danas govorimo o benefitima solarne proizvodnje energije. Sada jedna pirotska škola ima svoju elektranu na krovu školske zgrade. U selo Dobri Do dolazi nova filmska ekipa. Posle serije Vreme zla u ovom selu snima se još jedna nova. Vidjet ćete kako se odvijaju pripreme, a vidjet ćete i delić novog spota pirotske grupe Legat. Mnogo toga smo pripremili danas za vas na početku, ono što izvemo kao najvažnije. Na sednici Gradske skupštine je doneta odluka o rebalansu budžeta. Postavljanjem solarnih panela ekonomska škola Pirot ostvarit će ozbiljne uštede. Da li Dobri Do postaje filmsko selo? Ja sam Gosan Spasić, a ovo je porodica Kulić. U svojoj novoj kući. Ali spoljašnja lepota nije prava, ako se unutra krije strava. Izgleda kao da je čitava kuća zaposedeta nekakvom zlom silom, a iza svega je stajao majstor Mile. Ali Kulići su cool, pa su razmišljali unapred. A Mile je samo jedno nesavršeno biće u jednom predivnom, ali nepredvidivom svetu. Na pretposlednjem zasedanju pred letnom pauzu odbornici Skupštine grada usvojili su nekoliko važnih odluka. Najbitnije su one u vezi sa financijama, a to su odluke o završnom računu i rebalansu budžeta. Odbornici Skupštine grada Pirota doneli su danas odluku o završnom računu za 2021. godinu i rebalansu budžeta. Budžet grada uvećan je za 70 miliona dinara, odnosno 2,83% i sada iznosi 2 milijarde i 625 miliona dinara. Čak i nije bilo diskusije, neverovatno, od strane opozicije o završnom računu, o rebalansu budžeta. Prosto izvestilac načelnik odeljenja za privredu i finansije Ivana Malinović je to dosta dobro objasnila, a i u materijalu je puno opširnije dato, tako da to samo može da govori, jel tako, da je sve urađeno onako kako treba, s obzirom i na izveštaj revizora, tako da završili smo sa ovom pričom. Rebalans je nešto što je bilo potrebno u ovom trenutku da bi sve ono što je započeto moglo da se nastavi, da se radi preko leta. Izuzimajući kritike, dr. Žarka Todorović iz grupe građana Najbolje za Pirot, praktično jednoglasno usvojeni su izveštaj o radu sa finansijskim izveštajima javnih preduzeća. Ono što mi se dopalo kod izveštaja o radu javnih preduzeća, to je da su direktori ne samo pričali o tome što se radilo prošle godine, nego se tu puno pričalo i o onome što se radi trenutno i što se preko projekata planira da radi u buduće. I to stvarno govori o tome da oni dobro rade, da možemo da budemo ponosni na njihov rad, jer sem svoje osnovne delatnosti planiraju i budućnost. Šta će biti za narednih 5-10 godina? Naravno da je bilo reči i o tekućim problemima, pa problema uvek ima i uvek može bolje da se radi, više da se rade, ali stvarno grad Pirot posvećeno radi na tome i ja čestitam javnim preduzećima na njihovim dosadašnjim uspesima i nadam se i uspesima u budućnosti. Odbornici su usvojili plan detaljne regulacije za solarno postrojenje u Ponoru na lokalitetu Ravnište, kao i lokalni akcioni plan javnog zdravlja za period od 2022. do 2024. godine. I kod ove tačke jedine kritike izneo je dr. Žarko Todorović. Usvojili smo i lokalni akcijni plan javnog zdravlja, to sam prosto osetila potrebu da se uključim zato što nisam očekivala od jednog lekara da meša zdravlje pojedinca i javno zdravlje. To je nedopustivo. To građani mogu i obično to bude. Kad kažete zdravlje, onda mislite koliko sam ja zdrav, moje zdravlje, međutim ovde govorimo o javnom zdravlju. To je ono i opet sam bila prosto prinuđena da ponovim definiciju javnog zdravlja, da je to sve ono što lokalna samouprava čini, da uslovi života budu bolji, da bismo svi mi kao narod bili zdraviji. Usvojeno je i nekoliko odluka iz imovinsko-pravne oblasti i odluka o pristupanju izradi strategije urbanog razvoja Pirota i opština Babušnica, Bela Palanka i Dimitrograd. Lokalni parlament će još jednom zasedati pre letnje pauze i to oko 10. jula.
Čuli ste da su odbornici usvojili plan detaljne regulacije za solarno postrojenje u Ponoru na lokalitetu Ravnište, a Ekonomska škola Pirot može da se pohvali da je jedna od prvih koja sada ima svoju solarnu elektranu. O tome, ali i o novoj školskoj godini, Ana Filipović-Gogić razgovarala je sa direktorom ove škole, Marijanom Ćirić. Gotovo u svim pirotskim osnovnim i srednjim školama finišira se još jedna školska radna godina 2021-2022, ali počet ćemo jednom temom ovaj razgovor, ne samim završetkom, uspesima đaka, pripremama za novu godinu, već jednom temom koja je veoma značajna. Nedavno smo objavili informaciju da je Ekonomska škola postala jedan od pionira u pokretanju i korišćenju nekih alternativnih vidova energije. Pričamo o solarnoj elektrani, je li tako? Tako da. Marijan Ćirić, direktor Ekonomske škole, moj i vaš današnji gost. Okrenula sam se potpuno opravdano, ne bih pogrešila naziv, ali zaista ste pioniri u nečemu o čemu se mnogo priča. Potrebno je koristiti i energiju sunca i neke druge alternativne i ekološki čiste izvore energije. Da, najprije dobro jutro vama i vašim gledaocima i naravno Vanji u studiju. Da, Ekonomska škola Pirot je, mogu da kažem, pionir ovakvog vida energije u školama, odnosno projekat je solarne elektrane iz škole. Projekat finansira Fundacija za otvoreno društvo iz Beograda uz podršku Ministarstva energetike i rudarstva, tako da postoji čak i nagovešte da bi možda i ministarka Zorana Mihajlović bila gost grada i škole tim povodom, kada bi bilo kao svečano otvaranje elektrane. Tako da, kažem, naša škola je pionir. Mi smo u tom projektu su ušla dva grada, odnosno dve škole, naša Ekonomska škola Pirot i osnovna škola iz Velikog Gradišta. Tako da, zadovoljstvo mi je da mogu da kažem da je, radovi su bili pre nekoliko dana, da je elektrana instalirana, odnosno postavljena, paneli su na krovu, to je oko 60 i nešto metara kvadratnih panela. Snaga ove elektrane je 15 kW. Naravno, neću da zaboravim da kažem da, osim toga što je naša škola pionir u tom projektu, veliku podršku smo imali i grada Pirota i sami smo svedeci ovih dana u lokalnim medijima koliko se priča o tome. Znači, vidimo krizu u svetu, energetska kriza, ratovi i tako dalje, možda neke restrikcije, ne znam već. Ovo mnogo znači i drago mi je što je Pirot među prvim gradovima koji je ozbiljno shvatio priču i ne samo shvatio, nego prionuo na posao i krenuo u konkretne poslove na tu temu. Čini mi se da je na Skupštini grada, odnosno na opštinskom veću, bila tema neki plan izgradnje elektrane na Staroj planini i tako dalje. Ali da se vratimo na našu školu. Samo da kažemo, oprema je instalirana, da li imate neku probu i kakvi su u stvari efekti? Pretpostavljam da u tim proračunima se tačno zna koliko može škola da štedi i na koji način štedi i kako se to vama vraća. Verovatno kroz račune u svakom slučaju. Da, ja sad nisam mnogo stručan za tu temu, ali mogu da kažem da su mi rekli da je režim rada prodavac kupac, što znači da se energija koja se proizvede automatski ide u sistem škole, elektrosistem škole, višak energije ide u distribuciju, da kažem, gradu Pirotu. U elektroenergetski sistem, je li tako? Ide tako. Taj višak koji ide se nama vraća kada bude nama bio potreban, znači na jesen i u zimu. Snaga je 15 kW, meni je žao što je to trebalo da bude 20, ali su među vremenu cene porasli panela i sve te opreme koje pratića, tako da je snaga 15, ali to je dovoljno. I kažu da je otprilike 20% uštede energije, to je onako zvanično, mada sam ja pričao sa šefom ove firme koja je dobila tender i koja je izvodila radove, da će to biti više. Negde na nivou godine sada, pošto cena struje raste, će biti oko 350.000. Ono što je izuzetno bitno je... Što nije mala cifra. Što nije mala cifra, ja čini mi se to negde malo više od trećine potrošnje u našoj školi. Ono što je izuzetno bitno da kažem i zahvaljujem se gradu Pirotu i nadam se da će ostati taj dogovor, da sva ta finansijska sredstva koje uštedimo
zahvaljujući ovoj energiji koju ćemo sami da proizvodimo, ostaju u školi, neće nam se uzimati, tako da ćemo ta sredstva upotrebiti opet u cilju energetske efikasnosti, zamjena PVC stolarije, prozora itd. itd. Tako da ima puno benefita i za školu pre svega, ali i za grad. Mi se nadamo da kada krene nova školska godina i kada zaista budete trošili stroj onako kako verovatno preko leta ne u toj meri, da ćemo se uveriti na licu mesta u prave efekte onoga o čemu pričate. Evo da joj spomenemo, završava se školska godina, dece nema trenutno, ali tu su profesori, sad će još jedna sednica, kakva je bila godina? Godina je definitivno bila bolja što se tiče nastave i uslova u odnosu na prethodnu školsku godinu, pre svega aludiram na koronu i situaciju sa koronom, tako da, ali ne samo što se tiče znanja, nego i te socijalne komponente, druženje učenika. To je veoma važna, naravno. Da, izuzetno važna, jer škole su vaspitno obrazovne ustanove i čini mi se da u zadnje vreme taj vaspitni segment u stvari je mnogo bitniji od tog obrazovnog dela. Tako da, kažem, škola je uspješno završena, za našu školu, Ekonomsku školu Pirot, takođe veoma uspješno. Imali smo puno rezultata u školi, imamo 6 ili 7 vukovaca, što odavno nismo imali, to je 4. razred. Imali smo i sutra, na primjer, dodjela u Gradskoj upravi Pirot, dodjela nagrada učenicima generacije, svih škola, i dodjela nagrada učenicima koji su osvojili neko od prva 3 mesta na republičkim takmičenjima. Tamo će biti 12 naših učenika, što mi je drago, to su novčane nagrade, deca se obraduju novcu, zaslužila su, tako da, kažem, eto, kraj, polako se približava kraj, ali ujedno i početak već naredne školske godine. I da čujemo o novim profilima, da. To je važno da napomenemo, najavili smo prošlog puta, ali imali tu nekih izmena do dopuna. Ovo će sigurno biti od velikog značaja za sve one koji upisuju ekonomsku školu, a mali maturanti su sada u stvari pred velikim zadatkom. Da, mali maturanti su završili svoje radove, čekaju, čini mi se, u ponedjeljak i utorak rezultate tog završnog ispita. Nakon toga ide njihova popunjavanje njihovih listi želja. Ja lično i mi lično se nadamo da će biti što više tih listi želja gde će pod rojem 1 ili neke prve želje biti Ekonomska škola Pirot. Mi imamo 2 nova profila. Jedan od ta 2 nova profila smo znali još zimus, to je turistički tehničar. Drugi obrazovni profil koji je novi je finansko-računovodstveni tehničar. I to je u stvari nadogradnja finansijskog administratora koga smo do sada imali. Znači, on je sada inoviran, spojen i od tu dodat smo lišće financije, tako da je izuzetno atraktivan smer, pravi ekonomski smer, koji daje izuzetno jaku osnovu za zaposlenje odmah nakon završetka školovanja, ali i za upis bilo kog fakulteta. Hvala na ovim informacijama, nadam se da ćemo se viđati, možda ne tokom leta, zaslužili ste pauzu, je li tako, ali od 1. septembra kada krene nova generacija đaka i nadam se novi uspesi. Hvala još jednom. Hvala što došli, prijatno. Čuli ste, poštovani gledalci, najnovije informacije iz ekonomske škole, uspešna godina, eto, vrlo značajne teme, a vezane su za neke nove alternativne vidove energije. Pioniri, Pirot je pionir po mnogo čemu, eto i ekonomska škola sada prednjači upravo u ovoj oblasti i verujem da će mnogi krenuti upravo tim putem. U selu Dobri Do uskoro će početi snimanje još jedne visokobudžetne serije u produkciji kuće Monada iz Beograda. Radni naziv serije je Stara varoš. Ekipe iz Beograda privode kraju pripreme za početak snimanja, doslovno grade scenografiju, a naša ekipa bila je tamo da vidi kako to sve izgleda. Vodenica koju vidite iza mojih leđa nalazi se u selu Dobri Do i iskorišćene za potrebe snimanja serije Vreme zla. Jedan od glavnih protagonista, Bogdan Dragović, u tumačenju Gorana Bogdana krio se upravo u ovoj vodenici. Ovih dana je živo u selu Dobri Do, priprema se snimanje jedne nove serije i čućete zašto slobodno možemo da kažemo da Dobri Do postaje meka za filmadžije, odnosno postaje jedno pravo malo filmsko selo. Posle serije Vreme zla u selu Dobri Do u produkciji kuće Monada iz Beograda snimaće se još jedna visokobudžetna serija Pasjača ili Stara varoš kako je radni naziv projekta. Za potrebe serije, građevinari iz Beograda uz podršku meštana rade na nekoliko lokacija u selu. Škola je pretvorena u hotel. Ljudi su dosta odradili, uzeli su tamo školu, renovirali, onda dole isto gde je mlekara i to su renovirali.
u igralište postavili šta im treba, onda nekoliko kuće takođe renoviraju, tako da dosta ljudi su uložili i puno znači, evo mesec dana kako su tu, selo je dosta oživelo. Ovo je sada hotel. Jeste, ovo je hotel. Mislim da je lepo izgleda, tako da se nadamo da posle toga kad oni odu, ostaće nama da koristimo, pa može da počnemo da koristimo i u turističke svrhe. Potpisani su ugovori o rekonstrukciji nekoliko privatnih kuća sa njihovim vlasnicima. Rade se i nekoliko kuće, a to što odrade, to će da ostane vlasnicima, a ljudi stvarno rade lepo i onako kako treba, kako i njima treba, to je sve benefit. Naravno. I za meštana i ujedno i za selo. Iskustvo dobrodolaca sa filmadžijama je izuzetno pozitivno i trude se da budu dobri domaćini. Snimana je serija Vreme zla i onda je isto dosta bilo narod, dosta i glumaca bilo, dosta jedno drugo. Oživelo je onda selo kao i sada, nadamo se. Vidim da ste im praktično vi desna ruka, meštani pomažu kad zatreba traktor, neki prevoz. Pa moramo. Ako hoćemo da budemo dobri domaćini, onda moramo tako i da se ponašamo. Prve klape serije Pasjača ili Stara varoš trebalo bi u Dobrom dolu da padnu početkom jula. Kako nezvanično saznajemo, Nikola Kojo, Anita Mančić samo su neka od zvučnih imena iz ove serije. Ovih dana aktualan je oglas za statiste starosti od 20 do 60 godina. Jasno vam je da će ovog leta biti izuzetno živo u selu Dobri do, pa meštani s nestrpljenjem očekuju početak snimanja. Pirotski bend Legat objavio je spot za novu pesmu Odavno zarobljen. Ako niste poslušali pesmu, možete to da učinite na YouTube-u, a u narednom priliku čućete samo mali deo i vidjet ćete segmente spota snimanog u Pirotskoj gimnaziji. Četvrta pesma pirotskog heavy metal benda Legat, Odavno zarobljen, upotpunjena je spotom koji je snimljen u Pirotskoj gimnaziji. Ova ljubavna balada dočarava neprežaljene gubitke posle kojih se, kako kažu u Legatu, nikada ne možemo da oporavimo. Produkciju spota radio je Stefan Ćirić iz produkcije Perun. Sama ideja se rodila znači, da snimimo taj spot u nekom ambijentu koji bi baš znači, legao u spot, u celu priču. I gimnazija Pirot nam je odmah znači, tu pala na pamet kao broj jedan, jer je sam ambijent fenomenalan. Ja sam i bivši učenik škole, tako da i mene neke znači, emocije i sećanja vežu za školu. Uz samu gimnaziju Pirot ja moram da naglasim i da spomenem našeg umetnika Dragana Jocića, čovjek koji nam je znači, izašao u susret i koji je crtao sliku u samom spotu i saradnje je bila stvarno fantastična kad se spoje znači, ljudi iz te sfere umetnosti gde bukvalno ne mora mnogo da se priča, po pogledu se zna znači, ko šta treba da uradi. Pored Dragana Jocića koji je bio i umetnik i glumac u spotu, glumila je i Ana Pejčić, ona je model znači, u spotu. Kao među članovima benda ima nekadašnjih naših učenika i zaista je lepo što ih je škola inspirisala da joj se opet vrate posle toliko godina i da ovde napravi jedan mini projekat na zadovoljstvo svih, pre svega njihovo, svih mladih koji vole da ih slušaju i naše, eto što smo ispunili njihovu želju i očekivanje da im ustupimo naše prostorije. Slika koja je nastala tokom izrade spota krasiće zid gimnazije. Da, dobili smo lepu sliku koja je nastala u toku toga spota i eto, bit će jedan lep simbol te saradnje i uspomena. Slikar Dragan Jocić u svom stilu ocenjuje saradnju sa Legatom. Bilo je zadovoljstvo raditi sa ovim momcima. Spot za pesmu Odavno zarobljen ima veliki broj pregleda na YouTube-u. Brojni heavy metal i rock portali objavili su da je Legat predstavio novi spot. Već krajem jula ljubitelje ovog pirotskog benda očekuje još jedan novitet, a do kraja godine najavljuju iz Legata i ceo album.
Izložba slika Ivane I. Kostić pod nazivom Na Kladencu bit će otvorena sutra u galeriji Čedomir Krstić. Autorka je samostalna umetnica, živi u Beogradu i bavi se dizajnom interijera i nameštaja, grafičkim dizajnom, slikarstvom, skulpturom i fotografijom. Otvaranje izložbe je u 19.30. Koncertom Amateri svome gradu večeras zvanično počinje Pirotsko kulturno leto. Predstavit će se sve sekcije Doma kulture Pirot. Prvi folklorni ansambl, drugi, treći, četvrti, ansambl veterana, nastupaju i Narodni orkestar, Hori Horić Doma kulture, kao i pevačka grupa. Koncert počinje u 20 sati na trgu u centru grada. U okviru ovogodišnjeg Pirotskog kulturnog leta u Pirotu ponovo nastupa poznati rock sastav Van Gogh. Koncert će biti održan 9. jula na maloj sceni u dvorištu istorijskog arhiva. Počinje u 21 sat. Ulaznice po ceni od 600 dinara biće u prodaji od ponedeljka od 8 do 14 sati na blagajni Doma kulture i od 18 do 22 sata na štandu ispred ove ustanove. Na dan koncerta cena ulaznice biće 800 dinara. Dom kulture Pirot organizuje 4. jula program posvećen deci. U Pirot stiže dečiji karavan. Mališani će moći da se druže sa maskotama, da učestvuju u lutkarskoj radionici ili programu oslikavanja lica. Karavan će biti održan također na maloj sceni u dvorištu arhiva od 19.30. I ostale ustanove kulture imaju svoje programe, što smo već najavljivali, a evo šta pripremaju biblioteka i Narodno pozorište. Kao deo programa Pirotskog kulturnog leta, Narodno pozorište Pirot organizuje veče poezije. Stihove poznatih autora kazivaće glumci Narodnog pozorišta uz muzičku pratnju. Muzičko-poetsko veče biće priređeno 14. jula na trgu u centru Pirota od 20.30. Promocijom knjige Sumpor Milana Manića Ujke Narodna biblioteka Pirot počinje svoje programe u sklopu Pirotskog kulturnog leta. Promocija je u subotu od 19 sati u Pirotskoj galeriji. O knjizi će govoriti pesnikinja i novinar Kaja Pančić-Milenković i urednik izdanja profesor književnosti Milorad Kostić. Iduće nedelje 8. jula biće organizovana promocija knjige Ledena Lady Milene Sekulić-Odalović. Ovo knjižno veče biće održano u dvorištu Muzeja Ponišavlja od 19 sati. U prvoj polovini jula biće objavljen novi roman Negoslava Đorđevića Zaglavljeni u vremenu u izdanju Narodne biblioteke Pirot, a ovaj roman biće promovisan 21. jula. Narodna biblioteka Pirot zbog renoviranja Doma vojske privremeno je izmeštena. Dečije odeljenje nalazi se u prostorijama gde se odvijala vakcinacija na zatvorenom bazenu. Htela bih da se zahvalim opštini Pirot, sportskom centru, što su nam ustupili ovaj prostor za vreme renoviranja. Zatim da se zahvalim svim koleginicama koji su učestvovali u sređivanju ove čitaonice na dečijem odeljenju. Tako da to je bio složen i dug proces, ali eto, uspeli smo da se nekako smestimo. Biblioteka će raditi, znači, samo u prepodnevnoj smeni zbog godišnjih odmora, znači od 7:30 do 14 časova. Knjiga Čarobni jedrenjak, priča o Nikoli Tesli, Maje Cvetković-Sotirov, nominovana je za nagradu Mali princ kao kandidat za najbolju dečiju knjigu objavljenu u 2021. godini u Srbiji, Crnoj Gori, Bosni i Hercegovini i Hrvatskoj. Iz ove četiri države odabrane su po dva književna dela koje ih predstavljaju i koje su u izboru za nagradu na Međunarodnom dečijem festivalu Vezeni most u Tuzli. Knjiga Čarobni jedrenjak, priča o Nikoli Tesli, izdata je u saradnji izdavačke kuće Luka Buksi i Instituta za dečiju književnost, a uskoro se očekuje i drugo izdanje. Čiji je recenzent, čuveni Teslin bibliograf Milovan Matić. Na kraju hronike je još jedna informacija i posvećenje da Kinološko društvo Pirot organizuje u subotu nacionalnu izložbu pasa CAC Pirot 2022. od 9 sati u parku pod Momčilovog grada. Vlasnici pse mogu da prijave do 22 sata večeras ili na dan izložbe, ali sve tada dobijaju samo ocene žirija. Prijave se mogu preuzeti na sajtu e-kinologija, a za sve dodatne informacije zainteresovani mogu da pozovu broj telefona Kinološkog društva 060 40 60 840. Izložbu društvo organizuju s podršku grada Pirota i javnog preduzeća Komunalac. Hvala vam na pažnji i ostanite dalje uz program regionalne televizije Pirota. Želim vam prijatno večer.